Pozdrav moji kockari, dobrodošli u još jedan novi video gdje pokušavamo da napravimo pare, ali u realnosti samo ih gubimo. Realno gledano ne znam ni kako nam je Hellcase toliko dugo sponsor, a mi objavljujemo videe gdje gubimo pare, ali se nadamo da ćemo ovdje barem da dobijemo nešto. Ovog puta ne idemo na nešto jako, nego idemo na slabo. Otvorit ćemo 10 kutija koji koštaju 19 dolara. S obzirom da znate da sam otvarao kutije i po 300 i po 400 dolara i bilo je tu nekog profita, zanima me koliko može profita da bude iz 10 kutija koje koštaju samo 19 dolara. Naravno u tim kutijama nema nešto previše dobrih skinova, tako da ćemo mi proveriti danas koliko šta kako može da da. A vi ukoliko ste novi, lajkujte, subscribeujte se, meni puno znači, ovi klipovi nisu monetizovani, nemaju nešto previše pregleda, tako da ono možete čisto da se javite da vidite šta i kako. Ja neću mnogo da dužim, znate već da volim odmah da uđem, da pređem na stvar, da pređem na tu kocku, tako da ćemo odmah da se prebacimo na Hellcase. Promo kod u opis ovog klipa ili kliknete ovdje gore, desno promo kod, ukucate Rema, aplajujete i dobijete 10% bonusa i 7 centi ukoliko ste, znači 70 centi, ukoliko ste novi korisnik na Hellcase. A mi danas otvaramo kutiju koja se zove Labirint. Labirint Bato, nemamo tačno za 10, ali prodat ćemo neke stvari koje dobijemo, pa ćemo da otvorimo 10. Tako da falim tačno za jednu, svakako. Vreme je da vidimo šta može da se dobije. Emerald, ovo će biti skupo. Fuel Injector, hteo bih da ima jedan žut kalaš u svom inventoriju, tako da, pošto imam već Golden Coil, ne bi bilo loši Fuel Injector da se pecne. Ali da vidimo nešto drugo. Wildfire, ok, Golden Coil, Empress, Blood Sport koji trenutno imam. Ok, ima tu par koji bi volio da imam, ali nećemo odlužimo mnogo, nego ćemo odmah da pecnemo kutiju da se to izvrti, vrti, vrti, vrti. Starlight, ne, ipak Neonoir, Neonoir, ali delo mi Battle Scarred, tako da ovo može da bude malo i ono, da, naš gaženje. Ok, 15 dolara, to ćemo odmah da provamo, ili ostavit ćemo to možda da skinemo za giveaway neki na streamu. Idemo dalje, otvaramo, brm, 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 Starlight Protector, to sam i mislio da ću da dobijem svakako. Mislim da je najveća vjerojatnoća da se dobije ovo, tako da ne očekujem nešto previše. 2 dolara iz 19 dolara kutije nije baš idealno, ali dobro. Eureka Event, Einstein, ok, dobro, ja sam Einstein. Da vidimo dalje, Headshot, Kalaš, još jedan Kalaš koji nije ništa spec po meni. Tako da dobili smo 6 dolara od njega, nije idealno, nije idealno, ali idemo dalje, idemo dalje. Nećemo da gubimo vreme. Opet Headshot, nešto nas ne poštuje previše ljudi, ne poštuje nas previše trenutno ova kutija, ali Star Trek 16 dolara, ako ništa drugo, nije toliko loše, ali može to definitivno da bude bolje. Da vidimo, kliknemo dalje, next, gamble, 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 max win, max win, opet Headshot. Šta je sa Headshotom, molim te daj mi nešto drugo, ili mi daj Factory New Star Trek, barem da bude neki profit ako ništa drugo, opet isti princip. Gubimo po 3 dolara po kejsu. Da vidimo možda... Traitor! Ok, Traitor može da bude ok. Ako ispoštuje. Ali da vidimo. 12 dolara samo ni to nije ispoštovalo. Tako da za sada smo, braćo, samo u gubitku. Otvarat ću do duše dok ne god imam para da otvaram. Commemoration. Famas, nikad skup, nikad dobar. BS, sell, ništa nam ne znači. Imamo tu da otvaramo još dosta, samo nek se vrti, samo nek se vrti. Frontside Misty, ali Battle Scarred, još jedna katastrofica za nas, prosto i jednostavno, znate već kako ide kad je novi event u pitanju. Ništa trenutno neće da ispoštuje. Brm, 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 Starlight Protector. Šta je ovo ljudi, šta je ovo? Zašto ne može da da nešto jako, nešto dobro, nešto baš onako da bude, znate? Ali, da vidimo. Peckamo dalje, peckamo dalje. Starlight Protector opet. Ko bi rekao, ko bi rekao. Čuvaću, od sad ću da čuvam sve ove skinove i stavljam ih na upgrade na kraju. 2 dolara ljudi, iz 19 dolara kutije. Orion, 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 Orion! Ne, Orion je mogao da bude dobar profit. Orion je ljudi mogao da bude dobar profit. Rekao sam da ću da stavim, nema veze. Imamo ovu, imamo još... Fuel Injector! Fuel Injector! Je moguće da je toliko blizu da da, a neće da da, brate. I opet Headshot.
Opet headshot, otvorili smo ne znam ni ja koliko kutija, više od 10 sigurno. Tako da ćemo sve ovo da stavimo na upgrade. Upgrade je jalan, moram da priznam. 2 dolara, idemo na 87, Dark Water MK. Stavit ćemo i ovih 6 koliko imamo da pecnemo, da pokušamo možda da se vratimo malo. Ali ne piše se dobro. Možda. Još malo. Fail. Ladno fail, da ostanemo na 0-0. Ja ne mogu da verujem koliko je ovo izbušilo. Ali eto, očigledno ove kutije od 19 dolara, barem ova koju sam ja otvarao, ne daje nešto previše para. Kao što vidite, ja sam izgubio da vi ne bi morali. Tako da, šta je tu je? Šta da se radi? Ima i neka od 0.50. Uz pomoć mog promokoda možete da vi kupite tu kutiju, da vidite da li će vama da nešto. Ali ove kutije iz ovog eventa rekao bih da buše. Tako da nije idealno. Ali šta je tu je? Mi se odjavljujemo za danas, ljudi. Hvala vam puno što ste ispratili ovaj video. Nemojte da se kockate ukoliko imate ispod 18 godina, jer ove pare na sajtu nisu moje. Tako da pamet u glavu. Mi se vidimo i čujemo u nekom sljedećem videu. Ćao!